Josipović, a ime? Bogdanka. Bogdanka, izvolite, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Darkić. Da, ti mi svako veče lijepo sastaviš. Ne da se koji bolji od boljega. Jel da? Dobro ja to, ja, Niksa. Ja, majka moja, drugarka već televizor. Da. A dobro ste večeras dobila. Stalo zove gdje nam ga dobije. Eto, večeras prvi. E, pa ti pitala prvo mjesto matoru. Izvolite, slobodno. Matora. Možete mi kaže, kako si ti osjećaš sada kad te svi napadaju? Žrtva. Još jačom. Još jačom? Da. Ne bi rekla ja po tebi. Ja poznajem tebe kad ti prije podošao na televizor. Ja tebe znam i skakaš su ti. Ti ne možeš me ne da prevariš. Vidiš, matora, kako ti ne meriš zubora. Prvo si se smijala Mirjani. Da je roditelj za koje si znala. Da je roditelj oba dvoje za stolus u istom danu, od raka poperišu sva. Pa ste se smijali, pa ste je napali, pa ste, ti si je vatala za grudi, ti si je vatala za zadnicu. Pa ste se onda dogovorili da je izbacite, pa ste i to uspeli. Pa otišli su u fak, pa si se napravila da se je, pa si je služila. Pa nisi je ništa mogla, jer ti si kriva. Ti ne možeš mene da vatam, jer ti znaš novi zakon. Ti ne znaš da napadaš nikako s tijelom da ti neko vataš za grudi, za zglavnicu, ako si ti pijana. I da odeš u pub i da kažeš, u super, mi smo nju iz večeras izbacili. Da se sme. A niste mislili na Boga da ona rani djete svoje. To vam sramat bilo. Ja tako ne bi mogla, ne znam kome. A vidi kako se vi sad svi svađate. A svi napadnete na Miljanu. Kaže se kako je Miljana nenormalna. Nije Miljana nenormalna. Miljana je lava. Znaš šta? Premija. Zato što ste vi uriznice. Vi ste se samo protiv nje bili vi. Samo zato što ona sposobnija od vas, što ona nije htjela da bude sa vama da nekog napadate. I što ste bili ljubomorni na nju, što je svake godine zove da dođe. I pomagala kad je bila bolesna. A vi, da ti kažeš da je ona luda, ti znaš da je ona luda. Da. Ako pije lekove, vi svi pijete lekove. I ja pijem, hvala Bogu. Vi svi kradete. Vi odete čovjeku na slavu, da je sveto. I kad odete čovjeku na slavu, to je sveto. Vi odete, pa kad imate jagde, napunite džepovima, ovim, pićem, pivo, sve odnese, kolače. Sve pokupite. I onda ona lepo dođe zadnja i lepo ti uzme i ovaj, ona nije pila tamo, ona lepo dođe kod vas pa uzme od vas. Ali vi ste lopovi, vi ste nju pokrali ove godine, sve živo. Vi mislite da mi ne vidimo šta vi radite. Ja nisam Boga mi. A i da kažete, koliko ljudi vas gleda, mi vas plaćamo, koji gledamo, koliko vas ljudi gleda, a vi kažete da smo bolesni koji pijemo lekove. Da li ti znači što ja pijem rakastitne sreze, ja sam bolesna, jel? Ja sam luda, jel? Kako ti misliš? I ne znaš ti pričeš da ja sam pametnija od vas sviju i Miljana je pametnija od vas sviju. Jer vidiš kako se svađate, dođete, narod pita pa se ubijate tu svađajući. A ona nije sa vama, ona vama kaže što misli, ona slazi kad je u pitanju Zora, što neću da se ne znam, to je privatno. Ti si pričala za sve jedno, tukažite sa ovom prvom. Sa svakom si se potukla. Napadaš te devojke. Ti ako ti si to, ti ne možeš kada neko voli muškarstvo da ti njega teraš na silu.
To je na silu si taterala. Kad završi pa ću ja. I zato ti kažem, stidi se sama sebe. Stidi se, to ti ne samo ja kažem, nego ti kažu puno ljudi. Ti kad se napijem, ti uopšte nemaš kontrolu nad sobom. I sramno je da se... Nijedan nije istina. ...napija se. To je sramota i ne možeš svakog dana. Ti da si mene uvatila za zadnjicu i da mi... Ja bi te zalepila, ne za onim, nego kad bi te ja udarila, ti ne bi ne ustala više od dana. Jer to je sramota, ne možeš ti da vataš nekoga žrtveno, Božija. Ako si pijana, idi spavaj. A ne možemo tretirati narod. E, i svi su ti sad krivi. A vidiš kako Bog vrati. Sve je ti lijepo vratio. Niko te ne voli više. A bila si tamo, ti kuvar, ti ovo, ti ono, ulizice jedne ste vi. Kad je, nominujete, onda svi skočite protiv nje. Zašto? Ili ona vama sina siva? Zašto? Što vam kaže u vidi stavci. A vidiš kako mi sad, pa pričate kakvi ste vi. Za tobom sam završila, znaš kakav sam, da sam morala da ugasim televizor. Ne mogu da te slušam. Eto... Ali hajde, gospođo, sada da je saslušamo, iako ne volite nešto mnogo da je slušate, da čujemo šta će ona vama reći i kako će vam odgovoriti, pa možete preći na Nenada, može? Može, odmah prelazim na njega. Što se tiče gospođe, kapiram... Evo sam ona da vam odgovori. Mijanina podrška, što se tiče tog snimka, možete da pogledate na YouTube-u i da se žalite sudu, jer sam je dobila i krivično i parnično. Što se tiče tih lekovi i svega ostalog, i ja pijem lekovi, i zajedno smo bili svi terapija, kapija, tako da to što se mi svađamo, okej, ali nemo što da vam kažem, osim toga da je nisam krala i da možete na sudu da se žalite za sve ostalo i to je to. Ne, ja neću da se žali na sudu. Dovoljno je da sam videla šta ste radili. Mislim, ti nisi nju dobila uopšte, ti si sada nju da srpaš u ludnicu. Ne, ja sam je dobila i krivično i parnično, tako da... Ne, ali nema veze, gospođa. Nema veze. Sve je to okej, ja vas razumem. Ne možeš se ti tako izvući. Neće se ti slušati. Ali probajte, meni je moj Danilo dao latu. Probajte latu, to je... Verujte mi. Ja sam imala 20 godina, ja sam bila pametnija nego nešto sa 50 godina. A niste razumeli, možda matro vam preporuče neke medikamente? A evo drugarica iz Hrvatske, doktorka me gleda i ona isto pozna... Top, verujte mi. Ja ne moram da pijem od te lekove. Mada sam preživjela ko niko... Trebalo bi. ...žalosti. Ali nikada neću da... Imate broj u produkciji od Danila, pa se obratite. A sad na bebicu. Šta kažete za bebicu? To me živo interesuje. Da. Da je sad ti bebica. Ti si najveći lažov koji postoji. Ovo je baba spomenka, Miljanina su uključila. Čuti kaj gospođa priča. Ti si jedan lažov. Jesam. Pa si naučio mi Miljanu da lažem. Jesam. Ja nikoga ne branim. Ja sam pravedna, ja idem u crkvu, ja ne mogu protiv ovaj... Treba i kod doktora da ide to. Pa ti treba da ideš kod doktora. Sredom petkom u crkvu, a kod doktora ovim parnim danima. Prokleta, išao si kod ljudi da jedeš i piješ i pričaš od njima, nije se mogla te rešiti. Jedna su te... Marija ti je dala 10.000 zato što treba da te... 20. Za autobus? E. A gde je autobus na nekom tamo parkingu stoja? Gde su ključevi? To je pitanje. Sad gde su? Gde su ti stanovi? Gde su ti kuće? Tvoja sestra kaže da ti roditelji skromno žive. A ti pričaš, tvoj otac neće da čuje ni za tvoju decu više. Neće. A ne samo za tebe. Da pričeš ti, to je za mola tvoja mati. Ostavite broj telefona, samo da dam tati da se posavetuje s vama. Tvoje komšije pričaju. Nemoj da kudiš nikoga gde si hleba jeo za zastavu. Sramoto jedna. Sram je bilo. Pošao si da nisu... Autobusom. Što nisi... Autobus? Sad treba ovaj autobus.
Miljana nije lažala za sebe kako je sređena. Ja sam videla njenu kuću i videla sam sve. I ona nije nikad nije rekla, e, ja imam ovo, jeste vi Miljana baba spomenka? Ove. Ko? Vi. Pa da, ja nisam ničiji fan. Ja nikog ne... Nisam rekao fan, nego baba spomenka. Pita, da li ste vi Miljanina baka spomenka? Nisam ja baka, spomenka ja... A možda ste tetka? Ali ti si toliko nekulturan. Jesam. Ti si toliko nevaspitan. Ja ne znam kojeg boga ti moliš se. Imaš dvoje dece. Ja idem kod Danila. Nisam to Miljana nije lagala. Jer ti, da si voleo svoju decu, ti ne bi proveo... godinu i devet meseci... S Miljanom, to ste upravo. Kako te nije sramota? Pa ne mogu nepravdu... Evo, pocrveneo sam. Pocrveneo? Pa ti ne znaš taj karakter. Ti da znaš šta je karakter. Ti, to je John od Nike-a, onaj ten, vazdušni. Ti se praviš pametan. Ti si jedna teška lentogetina koja ne može da se sam sebe izdržava. Majka mora da mu plaća stan. Ti si, tvoja majka ne zna da se javi na telefon. A, isključili je mobil i nije platila račun. Novinara, bogat, bude nedostupno non stop. Kriminalac. Moj otac kaže, goni iz moje avlije. Aha. On jadan, on, kako je sladak i dobar dečko. Ostavite broj telefona da dam tati samo. Vi ste izučili mangupologiju. Šta smo izučili? Ponovite još jednom. To je neka nova naučna disciplina. Mangupologija. Mangupologiju. Gde se to uči, gde se to studira? Na kom spratu je to? Ovo je dekan mangupološkog fakulteta. Na kom spratu je to samo? Pa, znaš da je, ne moraš na sprat, ideš putem, asfaltom. Kojim? Pa, po Beogradu. Kaldrmom? Dobro, ja poznajem Beograd, ja poznajem celu... A odakle ste vi? Ja. Vi? Ja odakle sam dasad, ali sigurno sam pametnije od tebe. 100%. Jer prida da živiš ko ja. Ja da nema hljeba, ja se neću poceniti. Ja hleb ne jedem, jedem onaj pirinčani kejk. A ne da ideš peške za njih. Autobusom? Ne bih mi dao mira. Ona je te zazavljevala i ti se sad dajim. Boba, spomenka 100%. Ti da si pametan, ti ne bi se to virao to. Ja da sam pametan, nikad ne bi otišao to. Da li vam se, gospođo, sviđa njegova nova tetovaža, ste te virujete od oru? Ja, šokirala sam. Stvarno? Majke, ja sam... U koju stranu? ...godina radila u Njemačku. Deva si udario šlog. Ja kad sam videla to, kako može čovek biti toliko glup? Pa ja sam 30 godina bio u braku, pa ne bi svoga muža tetovirala, koji me nije ni gurnuo. A gde vam je muž sad? U grobu. Pametno. Spasio se. Ne, Nade. Pa spasio se. Jedan sram te bio. Ne, prestano. 30 godina da sluša ovo i ja bi sam otišao da se zakopam. Ja i moj muž sam nikad nismo posvađali. Baš me čudi. Nikad mi nije pocenio. Nikad mi ništa nije rekao. A ti, šta si sve trpio? I od Miljane... Zakasnio je da vam kažem. I sukla se i ova se tuče. I ova se ne ceni ni za zadnjicu. Evo sad je bila na televiziji. A i za zadnjicu se ne ceni. Uopšte. I ti si doveo ženu otetoviranu kroz svom oču, onako. Odro sam joj kožu, nema više tetovaža. Odro sam je celo. Pogledajte se malo na Darkića, pogledajte se na Zlatan, evo, baš ga gledamo ovako baš. Simpatičan je. Možda ću i njega da istetoviram. A gde ćeš mene? Pa nije on je kulturan, on je fakultetski obrazovan, znate. Nije on za neke portrete, upravo što. Vi ste završili mangupologiju. A niste mi rekli na kom je spratu to? Pa ja sam ti rekla. Pa niste. Asfalt? Ja znam, zato što sam ja... Pa će, gospođa, kažete ta ulična škola. Ti misliš doma, znaš što će da kažem. Živjela sam kad je uvjela u Nemačkoj. Ja u Nemačkoj. U kom gradu? 80 miliona ljudi. U Beču.
nisam zrela, a radila sam, nemam kozi na 20 godina kod muža. Baš me čudi. Dobro. Trebalo bi da nastavimo dalje. Hvala vam, gospođo, što ste se uključili. Ukoliko budete imali još neka pitanja, zovite nas slobodno. 0677 300 300, naši broj telefona. Mi nastavljamo za 30 sekundi, tačno.